Nastavlja se hajka Kurira protiv državnih institucija, kaže Božo Spasić i dodaje da je u prethodnim izjavama tako nešto i predvideo. On ističe da svaki napad na institucije države predstavlja napad na ustavni poredak. Kako kaže, Kurir blati one državne institucije koje su stubovi odbrane zemlje i bezbednostnog sistema, policiju, BIA, vojsku, a sve sa ciljem da se preko njih naruši ugled predsednika Aleksandra Vučića kao vrhovnog komandanta oružanih snaga i njegovih najbližih saradnika. Kad vi jednostavno svakodnevno napadate takve institucije, danas posebno vojsku koja je vrlo osetljiva, polovina naše vojske se trenutno nalazi po nekim livadama i šumama gde gasi požare, polovina vojske je na graničnim našim prelazima koja čuva šume od tih migranata, od terorista i ostalih. I kada vi o takvoj vojsci govorite da ona nema od čega da živi, da vojnici nemaju šta da jedu, da nemaju topli obrok, pa se još tu pojavi neki Pametnjaković koji je predsednik sindikata, koji to sve navodno potvrdi Kuriru, onda se postavlja pitanje da li je to već narušavanje i urušavanje ustavnog poretka zemlje, jer svaki napad na državne institucije predstavlja napad na ustavni poredak i urušavanje bezbednostnog sistema zemlje. Spasić kaže da posebno zabrinjava tekst u Kuriru koji se danas pojavio, da se vojska raspada, da nema ko da nas brani, da vojsku dnevno napuštaju mnogi vojnici, podoficiri i oficiri zbog plate, što, kako kaže, nema veze sa istinom. Spasić kaže da se Kurir vodi poznatom izrekom, 1000 puta ponovljena laž postaje istina, ali se pita ko uopšte može da poveruje u njih, da, na primer, vojnici 10 godina ne mogu da zamene čizme. Naša armija je onakva kakva je naša zemlja, dakle vojnici ne žive ništa lošije i ništa bolje, i oficiri i vojnici, nego ostali građani. Oni razumeju situaciju, u svakoj situaciji kada postoji mogućnost, vojska dobija određene beneficije, dobijaju se i nove uniforme, dobijaju se nova oprema i nova sredstva, međutim ako se plasiraju takve laži kod građana putem te kontrapropagande, i to krajnje neprijateljske, ja bih rekao Gebelsove kontrapropagande, upravo od onih koji ne plaćaju novac kojim bi se zapravo položaj naše vojske popravio, onda je to u krajnjem slučaju urušavanje sistema bezbednosti i treba ozbiljno razmisliti i ozbiljno povesti računa na koji način se suprotstavlja. Država ima te instrumente. Da je Kurir platio porez na vreme, država bi imala više para, pa bi vojska imala više para, kao i sve druge državne institucije, ističe Spasić. Ako ih već toliko boli položaj vojske, neka oni i drugi tajkuni koji izbegavaju plaćanje poreza plate porez na vreme, pa će biti više para i za vojnike, zaključuje Spasić.